Pripremila sam 800 grama juneće potplaćke i prvo što ću raditi, iseći ću je na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i zatim ću iseći 2 glavice crnog luka, 4 češnja belog luka, 1 paradajz i 1 svežu papriku. Pripremila sam sve sastojke i počet ću sa prženjem. U dublji tiganj sipat ću 4 supene kašike ulja i sačekat ću da se zagreje. Ulje se zagrelo i propržit ću crni luk, dodajem beli luk i sve ću pržiti dok luk ne omekša. Na propržen luk dodajem meso i nastavit ću da pržim još 5 minuta. Dok se meso dinsta, u avanu ću usitniti 1 kašičicu kima. Dodajem začine, prvo ću dodati kim. 3 lista lovora, soli 2 kašičice, punu kašičicu bibera. Za ovu priliku sam nabavila mađarsku mlevenu papriku, dodat ću 2 kašike mlevene paprike i 1 kašiku dimljene mlevene paprike, takođe mađarske. Sve ćemo ovo promešati. Dodat ću 2 decilitara vode, malo promešati, poklopit ću i dinstat ću 2 sata na nižoj temperaturi uz povremeno dodavanje vode. I evo nakon sat vremena distanja, pogledajte kako izgleda naš gulaš. Sad ću dodati paradajz, papriku, dodat ću još 1 decilitar vode, promešat ću, se lepo to sve sjedini, poklopit ću i nastaviti da dinstam još sat vremena. I evo posle 2 sata krčkanja, kako izgleda naš gulaš, prelepo miriše i sada dodajem 1 supenu kašiku paradajz paste. Sve ću to promešati i ovako krčkati još 1 minut. Gulaš je gotov i sad ću napraviti nokedli. U šerpu sam sipala vodu, posolit ću je i sačekati da voda proključe. Za nokedli mi trebaju 2 jaja, dodat ću prstohvat soli, dodajem postepeno 180 grama brašna, malo vode i mesimo testo. Dodajem preostalo brašno, dodat ću još malo vode, koliko vode treba, zavisi koliko će brašno upiti. I testo za nokedli treba da izgleda ovako. Voda je proključala, treba će mi 1 rende koje sam okrenula naopako. Na rende sipam testo za nokedli. I ovako ću pritiskati sa špatulicom da izlazi testo kroz rupice. I nokedli su gotove kada isplivaju na površinu. I evo nokedli su gotove i sada ću ih procediti. I procedit ću ih pod mazom hladne vode da se ne bi zalepile. Poslužit ću goveđi gulaš, prvo ću servirati nokedli. Sada ćemo servirati goveđi gulaš. Koji predivno izgleda, odličnog je ukusa, fantastično miriše. Ovakav gulaš možete spremiti i sa divljači i sa svinjskim mesom. I evo videli ste kako se naš goveđi gulaš priprema.
Poslužite ga uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!